Da li vaše deca idu u školu? Pa jedno samo ide u školu, a ove drugi ne. A zašto? Pa nisam školovala od vremena, pa sad samo ovog sina stavljam. Osnovno obrazovanje je obavezno, zašto ne idu u školu? Evo, ne znam, Boga. Ne nas prijavljaju. Pa će da stavim još dva deca u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ne ova, ne. Ona druga Bica i ona Đeljana će da ide, ova će da ide u školu. I ovaj sin moj, više niko neće da ide. Ovi su mali još za školu, znaš.